ja sa kanala Sve o svemu i danas pričamo o temi koja je zaprepastila ceo svet, tako reći. Pričamo o temi igrice Plavi kit. Što se tiče ovog video snimka, ja želim da kažem da ovo samo moje mišljenje i da ne želim, kako se zove, da me neko zbog toga proziva ili bilo šta slično. Dakle, kao što svi znate, Plavi kit dolazi iz Rusije i navodno povezan je sa smrću oko 150 tinejdžera. Radi se o online igri koja se igra putem društvenih mreža u kojoj tinejdžer mora izvršiti svakodnevne zadatke. Dakle, njih ima 50, s time da je svaki bizarniji i morbidniji od prethodnog. Prvi su relativno bezopasni, poput crtanja plavog kita na ruci, dok kasnije uključuju gledanje bizarnih ili horror filmova, izbjegavanje prijatelja ili roditelja i samoranjavanje, a 50. zadatak uvek je samoubistvo. Dakle, pre svega, preo što išta počnemo dublje da ulazimo u temu, ja bih vas prvo zamolio da igricu ne pokušavate da igrate, jer zaista, koliko god bili pri svesti onako šta možda vam se desi, i ako mislite da ste dovoljno onako psihički jaki, opet nemojte da igrate, jer ta igrica je čisto zatupljivanje. Dakle, to je neko moje mišljenje, čisto zatupljivanje. Zbog čega? Pa ako razmislimo logično, pre nekoliko meseci popularna igrica Pokemon Go, dakle, kao što znate, bili su, imali ste nisam igrao igrice, imali ste Pokestopove, da hvatate Pokemone, da idete na razna mesta i tako to. I tada su se dešavala samoubistva. Zbog čega? Zato što su, ajde tako reći, degenerici išli bukvalno u močvare, mora, jezera, velike dubine, upadali u tuđe dvorišta, tuđe kuće i svašta da bi uzeli tog Pokemona, da bi ispunili tako reći neki zadatak. Dakle, u igrici se traži realno da vi uzmete Pokemona i to je to. Sad se to dešava i u ovoj igrici. Zašto? Zato što neki degenerik sa druge strane kompjutera, tako reći, on je osmislio, u stvari to je bila grupa, on je osmislio ta pitanja sa još nekim tu drugarima svojim, nebitno, 50 zadataka koji su zaista bizarni. Ja ne znam šta on želeo time da postigne. Samo da vam kažem, znači uhapšeni su oni, to je vrlo bitno, ali pri hapšenju on rekao da on se uopšte ne stidi ili kako već toga što je uradio, jednostavno ga to ne potresa. Znači, dečko je degenerik, realno tako možemo reći. Dakle, igru je napravio Filip Budeikin. Znači, on se nalazi u zatvoru u Kresti, u San Petersburgu. Kao što sam rekao, kaže da se nimalo ne kaže što je godinama navodio tinejdžere na samoubistvo. On veruje da su njegove žrtve biološki otpad i da njihovim samoubistvima čisti društvo. To je njegova izjava. Sad, ajde tu da se zaustavimo. Zašto? Ovu igricu pre svega igraju oni koji su mentalno slabi. Dakle, zaista onako, ko je lud da radi sve to, da se seče, da ustaje noću, gleda horror filmove, ide po pruzi, baci sebi nešto na glavu, a pogotovo posle se ubije. Znači, zaista to nema logike, niti treba iko to da radi, ali jednostavno mentalno obolela deca ili usamljeni ljudi jednostavno nekako osjećaju da imaju nekog pored sebe i na kraju to dovodi do onog najgorega, to je ubistvo. Kako se zove? Ja mislim da iskreno nijedna osoba na svetu ne bi trebala da igra, pogotovo ne da otvara mail u kome zna da se to nalazi. I jednostavno morate znati da vi kad uđete u tu igricu, da jednostavno IP adresa vaša i svi vaši podaci idu tamo, već ko je to napravio, nebitno, znači idu tamo. Tako da ni u ludilu ne bi trebali da pokušavate.
Mislim da su razlozi zbog čega su najviše napadnuti ljudi je što mladost nosi veliku radoznalost i veliku zainteresovanost. Drugo je to što mladi vole brze, dramatične i neobične stvari. Možemo reći da je treće nedostatak iskustva koji ih čini manje kritičnim, a kao četvrto sociokulturološki aspekt, odnosno nefunkcionalan način života kada se beskrajno mnogo energije, socijalne, emocionalne, vezuje za ono što dolazi kroz cyber prostor, odnosno društvene mreže. Zaista, ne znam, to je nekako sad postalo trend u svetu. Imate snimke čak na YouTube kako deca skaču sa zgrada, mislim, meni je to stvarno nenormalno, degenerici su jedni i drugi, zaista, zbog čega? Zato što što je napravio igricu, on je očigledno ima moždanih nekih problema u mozgu, znači da takvu igricu napravi što je stvarno suludo, dok s druge strane i ovi što skaču, mislim, ne znam šta glume, realno, on vama preti nešto će uraditi, aj stvarno neka dođe, znači realno, živite tipa u Beogradu na Dedinju, aj neko stvarno dođe iz Rusije tu da vas ubije ili da pošalje nekog, ma dajte stvarno, ili u Africi tipa nebitno, znači odakle ste, da on dođe i kao vas će da ubije ili vama će nešto se desi. Ne ljudi, ne, nego to je samo čisto zavaravanje, znači to se nikad neće desiti, možete slobodno da ga izvređate, da mu psujete, znači sve bilo šta ako možete da odgovorite jer nisam upućen, niti ću da igram tu igricu, znači možete da mu radite što hoćete, znači psujte ga, vređite ga, nebitno, neće ništa, znači jednostavno nam se desi jer to je jednostavno zatupljivanje, a pritom oni su uhapšeni, kako se zove, ti glavni. I opet kažem, ako odlučite to da igrate, nemojte da ispunjavate te zadatke, znači komu jebe mater, znači pustite ga, vi gledajte svoj neki život, najbolje uopšte ni da ne pokušate, kao što sam rekao malo pre, uopšte ne trebate ni da igrate, ono što sam zanimljivo pročitao da je MUP Srbije apeluje na građane da ako se sretnu sa igricom Plavi kit u kojoj se deca pozivaju na samopovređivanje i samoubistvo, da to odmah prijavite policiji. Dakle, bilo šta što vas, kako se zove, ako vam stigne mail, nebitno poziv za igricu, to trebate prijaviti policiji ili prvo roditeljima, školi, policiji, nebitno, znači odmah, a ne da pokušavate, znači vi nešto da glumite, da igrate, glumite face i tako to, znači to zaista ne bi trebali da igrate. Šta kaže, da vidimo, trenutno sam na nekom sajtu pa kaže pozivamo sve roditelje i nastavnike da razgovaraju sa decom i prate njihove aktivnosti na internetu kako bi ih zaštitili od ovog oblika ugrožavanja sigurnosti. Da, dakle, zaista jeste tako, ne znam, nije mi jasno, zaista nije mi jasno kako može neko to da igra, ne znam. Evo, kaže, ruska policija povezuje ubistva s online grupama od kojih tinejdžeri dolaze putem hashtagova Sini Hit, F57, FF33 i tako dalje. Ubrzo nakon objave u inbox dolazi poruka s lažnog profila i igra počinje. Moderatori kojih je navodno mnogo, vode decu i tinejdžere kroz igru dajući im zadatke s time da ukoliko igrač odluči prestati, slede pretnje u ubistvima roditelja, objavama slika koje im je slao i tako dalje. Zaista ne znam, ova tema, ova igrica i sama tema je došla toliko daleko da zaista nije više bezazleno. Nije bezazleno, preko 150 ubistava ljudi, mućnite malo glavom, to je zaista veliki broj. I nisam siguran baš da li je to uopšte normalno, ne znam, nekako sam ja više iznerviran, svako jutro nova vest, neko se ubio, čuo sam čak pa da li ima dan, dva, sam čuo da se i u Srbiji to desilo, samopovređivanje ili šta već. Ljudi, ja bih vas, kažem, još jednom zamolio, dakle, molim vas, preklinjem vas, bukvalno, ako ste pri zdravom razumu, nemojte da ulazite u igricu, nemojte da počinjete bez veze, sami sebi ćete zagorčati život, pazite šta sam rekao. Znači, nemojte da igrate igricu, molim vas, znači, za vaše dobro, igrica utiče na psihu, eto, čisto da znate, igrica utiče na psihu i to što nije šala, znači, poslije će da postane zaista veliki problem. Tako da, moj savjet vam je uopšte da ne ulazite u igricu, ne zanemarite ono kroz ono ko je jebe, znači, nemojte uopšte da igrate. I, evo, ovo je poslednje što mogu da vam kažem, da svi građani i deca
besplatnim pozivom na 19833 mogu dobiti savjet u vezi sa bezbednošću dece na internetu, prednostima i rizicima. Ukoliko se nađete u opasnosti i osjetite se nemoćno i uplašeno, slobodno potražite zaštitu. Dakle, ovaj broj da pozovete ako vam eventualno stigne ovako nešto, znači zahtev za ovu igricu ili bilo šta slično sa čim imate problem, pozovete taj broj, naravno nemojte da se sprdate sa njima, znači to je broj koji služi da reši nečije probleme, a ne da vi njih zezate i ostalo, znači ako imate problem obratite se njima, ako vam stigne zahtev u inbox, roditelji, škola, policija, svi da budu obavešteni o tome i onda će oni uraditi svoj posao što je najbolje moguće. Još jednom kažem, nemojte da igrate igricu, ako hoćete pošaljite me, ako nećete, ne znam zaista šta da vam radim, moj bratski savjet vam je da uopšte ne pokušate da igrate tu igricu. Tako da, to bi bilo to. Ako vam svidio klip, vi me podržite na bilo koji način, svaka podrška mi je dobrodošla, a mi se čujemo u nekom sljedećem klipu. Pozdrav!